Turistička organizacija grada Novog Sada već tradicionalno na sajmu turizmu u Beogradu predstavlja ponudu našeg grada. Ovaj sajam je najveći u regionu, pa tako ima i mnogo potencijalnih turista i turističkih organizacija koji bi Novi Sad mogli uvrstiti u svoju ponudu. Sa nama vodimo i naše agencije, hotele, uopšte cijelu turističku privredu, kogod je zainteresovan i kogod se prijavio da s nama prisustuje i da predstavimo Novi Sad u najlepšem svetlu. Tamo ćemo organizovati konferenciju za medije, gde ćemo predstaviti planove koje za ovu godinu koje smo, i aktivnosti koje smo planirali. Tako da, eto, očekujem jedan lep nastup i da pokažu Novi Sad u najboljem svetlu. Naravno, potencijalnim turistima nudi se obilazak starog jezgra grada, galerija, Ribarskog ostrva, tvrđave, Fruške gore. Pripremljeni su spotovi, štampani i elektronski materijali. Sve to trebalo bi u naš grad da dovede više ljudi nego prošle godine, kada je samo noćenja zabeleženo 266.000. Kod nas je dobra stvar da nam je raspon godina i mlađi i stariji, svako ima svoj segment koji može da ga zadovolji, odnosno da poseti i, kažem, mlađi što se tiče festivala, raznih događaja, a takođe i muzeje i galerije, tako da Novi Sad ima šta da ponudi i onda je naš taj spektar širok. Ono što je važno da u Srbiji je, nažalost, prošle godine bio pad domaćih turista, međutim, beležimo rast i domaćih i stranih. Po zadnjim podacima da smo i prošle godine završili sa preko 11% rasta. Tako se očekuje i da će devizni priliv biti veći. 2013. bio je 90 miliona dolara.